zašto si se odlučila da dođeš ovde na balet? Pa zabavno je, naučim nešto novo i upoznam nove drugarice. Da li si prvi put na baletu ove godine? Da. I vidim da si već savladala neke pokrete. Pa, šta je to bilo? Pa bilo je kao prsti, petka, skok. Je li teško bilo? Ne. Juče malo ješla sam ga kući u vežba i sad je prosto kao... Koliko godine imaš? Kako? Anđelina, imam 10 godina i idem u školu u Karadžić. Zašto ti došla ovde na balet? Ne znam, onako zanimljivo je. Da naučim nešto novo. Da li voliš da plešeš uz ovu muziku ili si htjela da vidiš kako je plesati uz klasičnu muziku? Pa, oba. Šta si naučila do sada? Pa, naučila sam neke pokrete i nešto prsti, peta. Imam 13 godina. Znači, zašto si došla, odlučila da dođeš ovde na balet? Pa, da naučim nešto novo i da vidim kako je ovde. Da li ti se sviđa ovo što si do sada videla? Mnogo je lepo. Da li bi voljela da nastaviš da se baviš baletom? Da, 10. Koliko godina imaš? 9. U koju školu ideš? U Karadžić. Da li si ti, možemo da kažemo, neka buduća balerina? Da. Da li ti se sviđa? Zašto si došla ovde? Došla sam da vidim kako je, jel me zanimalo. I kakvi su tvoji utisci? Veliki.